Dragi gledalci, kao što možete da vidite i čujete, doček pravoslavne nove godine u Šidu počeo je već u 22 časa orkestrom Najbolji sremski tamburaši. Građani su veseli i uživaju uz muziku, a mi ćemo sada da ih pitamo koje su to njihove želje za novu godinu. Puno zdravlja, sreće, uspeha, to je to. Da uživamo sve u sreći i veselju, svi. Želje nam su nam samo puno zdravlja i malo više ekonomski bolje da živimo. I to nam je želja. Najviše zdravlja, onda usto ide sve ostalo. Zdravlje najvažnije. A ostalo sve se nalazimo kako znamo i umemo. To je najvažnije u novoj godini. Da se veselimo u ovakvom društvu finom. Ako nekad ljubi svom se mlado, znam da ćete brzo ostati, ostalo zjero ne zna, šta je ljubav i ne može dugo vedati. Nema lepše devojke, ladila bilo ona pravilo, od pariške ciganke, ladila bilo ona pravilo, kada beba zubuje, a kad igra što zubuje, i svako leće kad prođe grešanje se pevaju. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sretna vam nova godina! Želimo vam sve najbolje u novoj godini. Za Kopernikus televiziju iz Šida, sa Trga kulturno-obrazovnog centra, Jelena Malić.